Nakon ovog saopštenja svi su ostali u neviđenom šoku. Ana Radulović, voditeljka Pink televizije, se razvodi. A naravno, u saopštenju za Pink.rs Ana Radulović rekla je ovo: "S obzirom da smo oboje deo javnog života, želimo da vas obavestimo da smo doneli zajedničku odluku da se raziđemo. Zarad interesa našeg sina, mi se na ovu temu više nećemo oglašavati, niti je komentarisati i davati izjave." Krivac nije treća osoba, niti porodično nasilje, već je to naša odluka. Pa vas molimo iz gore navedenog razloga da ne postoje spekulacije, niti neki naslovi upitnog karaktera. Hvala na uvek divnim saradnjama kojima se nadamo i na ubuduće i verujemo da ćete poštovati našu odluku, a isto tako i razumeti zašto više nećemo govoriti o ovoj temi. Stajalo je u saopštenju Ane Radulović za Pink.rs. Inače, popularna voditeljka je u braku bila sa Mirčetom Radulovićem 11 godina, a nakon 11 godina doneli su zajedničku odluku da se razvedu. Bilo je mnogo spekulacija, priča da li se razvodi ili ne, te se tako i gledateljka uključila u emisije Narod pita, pa rekla da ona ne nosi i prsten. Ali, ovoga puta, ona je stavila tačku na spekulaciju, ne postoji treća osoba, nije bilo nasilja, već su doneli zajedničku odluku da se razvedu nakon 11 godina braka.